Pero sí, man, último, yo perdí sumo lo vi, clip. Danas, se me mira, tú, ay, arqueólogo, como estuve, te manda en mi stream. Tú, te radio, danas, esto estoy, te mene, zašto nisam dugo streamio, pa zato što nisam imao vremena u školama, ovo, ono, jebi. Tako da dugo nisam snimio, evo, odlučio da sad snimam, tako da pozdravu ka kom šta je zavizi. Tako da neću kao ubiju, vidim što sam te ubio, ali ja sam morao samo da malo iz ruka malo naš, pa mi ćemo nešto. Tako da ono što ću ti danas poraditi, arheolog, pošto je sad aktivan posao, mada mislim, nema igrača jer je propao server, mada mislim, šta ja znam. I evo, što, kad smo ušli, mada je ovako izgleda, treba da zapušljamo, znači ovdje dođete ti kliknete take job. Evo ga, take job, i onda idete vamo, idemo tamo do Sarajeva, znači gdje se to nalazi vamo. Znači, sad ću vam ja pokazati, pošto je ovo sporije, mada mislim, gdje se to nalazi, tamo u Hagu. Ovdje se nalazi, ne, tako ovdje, ne, ovdje se nalazi, nemam pojma. Sada, dok budemo, vidimo se tamo, dok budemo se igri, mada mislim, daleko je to otići, treba vam prijevoz, ono, jebi ga. Jebi ga. Što se tiče mene, ja ovdje na ovom serveru slabo igram, zašto? Zato što su administrati, kako vam rekao, ne znam ja objasniti, nekako, admini su malo zajebani, znači neće ništa raditi, ja sam moj snimat baš pozvao. Kada budem snimao, sve te ostale postave prerađim na Bunker School, tamo igra na Bunker School, znači tamo možeš rokat, možeš bilo šta, znači to je stvarno igra. A ja ću, znači, snimat na Balkan School, tako da, ono, ali ja na Ski Arena neću. Jer zato što na Ski Arena, kako, nisu dobro administracije. Em što traže, previše, onaj, da mi traže kao imam cheat, a imam ja cheat, što sam ostavio da poslije da cheatujem, šta ja znam. Imam ja cheat, ali ja neću kursu na ovaj seriju, pošto ja zašto je dobar, ali ja, admin su malo brzobratni. Znači, otvjeru igrači, mislim, stvarno sramota, tako da neću o tome da pričam. Što se tiče mene, na Bunker School, znači, snimat će na Bunker School, stvarno, hoću da snimam. Jer snimat će tamo da bi ja skupio još dosta subscribera, mada mislim, ima dosta igrača koji su dobri da me subaju, tako da, ono, šta ja znam, mada će me subat neki igrač sa Bunker School, znači, na moj video. Naravno, čisto da izlakujem, mada mislim, šta ja znam, eto, tako bi trebalo bi tako da ovdje vidimo da su tu suba, mada mislim, trebao sam imati 93, ali ono sad 92, jebika, nekomu un suba jebika. Tako da, što se tiče mene, ja sam bacio jebeni snow mod, malo se ne vidi, evo, znači tamo se nalazi taj piramida, ono, ovaj lance tanker je dobro za, pa šta ja znam, za ovi, jebika sad kako ide lijepo, mada mislim, šta ćeš. Evo da smo mi sad došli, sad nekako sad je malo glupo, kad neko izlazi iz zatvora, tu nema rent, to je najglupije, znači trebalo sam napraviti neki rent, na primjer ako igrač izlazi iz Haga može da ima rent, i također isto trebalo sam napraviti kao ovdje rent, šta ja znam, mada mislim i to se trebalo staviti, ali šta ćeš, nisu ovaj dobro set ideje, mada mislim i tu, i šta ćeš tu, ne možeš ti to set, mada mislim ne možeš fakt tu. Jebi ga. Da smo mi stigli, mada mislim, ovo je rančen tune, ja mislim da je od onoga, nema pojma, šta ćemo da vidimo. Duša mora da dobro, neće nam ukrasti, tako da. Evo ovako, znači ovdje se zapošljava. Kako se sad ide u pičku, mat, idemo. Job help, mada mislim, job help. Istraži. Egipatsko narodište, i opet moramo pisati istraži, evo ga. I sad ponavljajte iz piramide jedinica, znači piramide jedinica se tamo nalazi, sad ću vam ja pokazat, znači trebate kamen iz Rosetta, šta je Rosetta, to vam je ono rozo, šta je tam, znači piramide jedinica se vamo nalazi, evo tu čisto da znate, ako ne znam ja ću vam pokazat, nije problem, i sada tu dođete, enter, kliknete i sad moramo sad naći. Piramida iz Rotete, ja mislim da je ovo, ali valjda šta je, znači to da pokažem. I kako sam, uzmi predmet, evo. Uzmi predmet, ništa pronašao, jebiga, ne znam koji je predmet,
Tako da vidimo se da ga bi našao jedan veći jedan. Pa joj, ne moje, jedva sam našao taj jebeni rosjeta iz piramide, pička i materna raspravlja, jes ovo rosjeta, ovo vamo. E sad idemo na piramid 2. Tako da ljudi, idemo na piramid 2, znači ja želim da pozdravim onoga Laleta, tako da pozdrav za njega, pozdrav za onoga Boška Vigića, mada mislim, ako ne znam šta, to je moj kolega baš iz stvarnog života, mada mislim. I evo, ovdje smo mi sad stigli iz piramide 2 i što trebamo sad naći, nemam pojma, vidimo šta piše, Kleopatrinaki. Gdje je to? Kleopatri nakit. Nakit se nalazi, ne znam gdje, a ja se zaboravim. Ja mislim da je ovo Kleopatri nakit, ali što je nam, pošto uzmi prema, nije to, fuck. Tako da, što je ovo, jebim, znači ovo mi je glupo što su ovdje postali, mada mislim što je stvarno sramota. Ali ja mislim, evo, ja mislim da je ovo 100%. Evo, jesmo, to postoje, sad idemo na piramid 3. Sada se piramida vamo nalazi, mada mislim šta ja znam, evo ovdje se nalazi piramida 3, znači izvinim što rekao sam da, ovo sad idemo piramida 3, i sada trebamo sad naći, ja mislim da trebamo sad naći, otrov trebamo naći, ovdje smije šta je, a otrov se negdje nalazi, čini mi se, ja mislim da se negdje nalazi, šta ja znam, čekaj, čije, e neka, to je taj otrov. Eto, nam ja čije, ti imao sam na piramidi 4. Ovo je ljudi, moja zadnja piramida 4, to je 4 na slovensku, mada mislim, ja sam naučio slovenski, a što je, ne znam, navikuo na taj jezik. Sad imamo Sabija iz Damasaka, šta je to, je tu neka muslimanska, šta pojma, nemam pojma šta je to, evo uopšte, znači Sabija iz Damasaka, nemam pojma gdje se to nalazi, ja sam tu zaboravio. Mada mislim, dugo nisam taj posao radio, šta ja znam, ja mislim, nemam pojma, ja mislim da ono tamo 100%, ali sad ćemo da vidimo prvo. Nije to, jebi ga, ovaj zastava, to je ništa. Ili ovdje možemo gore popit, mada mislim, valjda ćemo se naći, ja mislim da je ovo 100%, ovo ne vidi se, jebi ga, evo našli smo. I sad idemo da ostavimo predmet na tom mjestu gdje smo mi uzeli te opreme, mada mislim, ako vam je tu teže, nošit pješke kao zrađeći za 12k i tako ono. Tako da ostavite predmet tamo, ja mislim treba proći, ma ne dajmo sad čekat, mada mislim sad ćemo mi tu doći da pratajemo, ostavimo predmet, evo znači možete ostaviti ovako kao čekati 10 minuta, 5 minuta, kao da bijete da 12k, ja ipak ne čekati, tako ja ću ostaviti predmet, ostaviti predmete. Evo, ostali smo predmet, mada mislim da radili smo puno para, tako da... To je da se sviđa ovog klipa, ako vam se sviđa video, stavite like, subscribe, da stignemo do 100 suba, tako da mi smo sad skupili brzo para, ali i plaća ovo rad posao, tako da... To je to sviđa ovog klipa, vidimo se na sljedećem videu, čao.